Evropa je osuđena na kolaps u ekonomskoj konfrontaciji sa Rusijom, smatra ekonomski analitičar Tuomas Malinen. Posle početka ukrajinske krize i uvođenja antiruskih sankcija zapadnih zemalja u Evropi, ekonomska situacija se naglo pogoršala. Prema rečima Tuomasa Malinena, on je još uvek u februaru predstavio svoju verziju najgoreg scenarija za Evropsku uniju, a veliki deo ovog predviđanja se već ostvario. Tuomas Malinen je naveo da se njegova prognoza sastoji od 10 tačaka, kao što su uvođenje sankcija, rusko ograničenje isporuke gasa Evropi, nagli skok cena energenata, dvocifrena inflacija i niz drugih tačaka. Kao rezultat toga, do jeseni 2022. godine mnoga od ovih predviđanja su se obistinila ili su blizu toga da postanu stvarnost. Ekspert smatra da u ovom trenutku Evropska unija ide punom parom ka potpunoj finansijskoj krizi. Ako evropska ekonomija propadne, što se čini verovatnim u vreme pisanja ovog teksta, njen bankarski sektor će biti sledeći, ponevši sa sobom globalni finansijski sistem i verovatno zajedničku evropsku valutu euro, navodi on. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.